Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na novi video. Danas smo u lanterni na sipama. Tu je pečanje istrašnama. I on je tu zaglavio, lijepo ja mašitu. A ja sam isto neki dan. Evo ovdje. Ovo tu. Zakačio ti se... Ne pojme. Ok. Danas smo u poziciji lanterna. Ovdje tu, u kampu. I probat ćemo neku sipu loviti jer to su naše... Naše za stvari. I vidimo da ima puno od ovdje sipe. Dobro, i vidimo, ja imam ovako... Ljudi, ima nešto? Ima nešto. Pumpa! To je sipa. Liginja, ne nije. Sipa. Šepija. Ljudi, prva sipa, prvi... Ima šepija. Prvi ovo. Idemo da ušlo da odavdem ne biće. A pa volut će BMW će nije biti. A, glisiranje. Glisira si. Opa! Una šepija. Gdje snim? Ljudi, prvi ulov sipa. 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 Lijepo snimam. Evo sipa. Židrrr! Lijepo je, da se vidi. Idemo dalje. Još jedna sipa. Još jedna sipa. Joj, no stop mi se odkakve. Pa da. Sad će. Cimni, cimni. Čekaj da ne pomne. Obješana je sip. Joj, ljudi. Ti imaš za reći. Ne, ne, ne. Ljudi, probat ćemo opet. Ovo sad ćemo. Da, eto, još problemi veliki. Opet. Jaka. Ljudi, opet mi je otpala. Možda su oni lukave. Ha? Su naivne, bacit će se opet. Opet će se baciti. Evo. Čekaj da uzme. Aha, čupanje. Evo. Evo je. Diži. Opa. Ovo me mara neka. Nisam ostao napuhala. Mara. Ljudi, evo ga. Druga po redu. Zoom. Rekla da sam. Sviđa mi se kako ovo mijenje boje. Vidite ljudi. Po patikama boje. Sve po... Sve po njegovim boje. Tuna. Oci jer tu muči s ovim. Ali kako sve špričano, je... Evo ga ljudi, promijenio sam skosovicu, nije više zelena, nego sad je ovdje tu gore roza. Pišite u komentarima ako vam šta zanima, ja ću vam rado odgovoriti. Koristim ove kopće, brzo mijenjive, koje jako brzo mijenjive. To je za brzo promjenu i ne može ispati samo tako. Okej ljudi, ništa nisam ulovio, brzo ću završiti video, probat ću koji zabaći možda za koju lignju, ako bude što u prolazu, ali ti sa mnom. Evo, jako se voda spustila. Pesan je Istar došao do 30 pretplatnika, svaka mu čast.
vi se proplatite njegov kanal. Ide, tu su ove disipe koje sam ove. Ide. Prijevozno sredstvo. I nadam se da će biti šta. Ljudi, to bi bilo to. To bi bilo to. Jako posao hladno i... Da, hladno jako i onda idemo sad. Prema doma. Ja sam dvije sipe. Pećanje istra. Sve mu se zapetljalo. I onda se iznervirajte to. Ljudi, to je to od videa. Uff, to je bila lanterna. I to je bilo to. Pozdrav!